Narodna nošnja staropazovačkih Slovaka ostala je autentična i prepoznatljiva i zato svaka izložba koju organizuje Udruženje žena pri Skudu Janko Čmelik izaziva veliku pažnju poštovalaca tradicije. Upravo jedan deo je ovog vikenda prikazan na susretu Slovaka i Srbije u Slovačkoj u gradu Miloslavu. Mi smo ovaj put predstavili znači našu kulturu, našu tradiciju, odneli smo im malu jednu izložbu naših rukotvorina koje rade naše žene i znači jedan deo našeg odevanja, imamo tu gornji deo bluze koja se nekad nosila, nose to i sada, ali nekad su to žene više nosile, tako da smo im to malo onako mini ovu izložbu napravile i bili su jako oduševljeni sa tom izložbom. Pazovačko udruženje žena je pored toga i lijep primjer skoro 250-godišnjeg zajedničkog života Srba i Slovaka na ovim prostorima, a što se sa ponosom uvek ističe i na gostovanjima izvan granica. Sarađujemo, saživamo se, družimo se. Moja porodica se mnogo družila sa slovačkim porodicom, posebno moj otac, on je perfektno pričao slovački. Nažalost, ja sad to slabo, ali sve razumem. Kakvi su vaši utisci sa ovog prvog odlaska i gostovanja sa ženama u Slovačkoj? Pa da vam kažem, ljudi su jako gostoprimivi, svi su oduševljeni, znači pa i naše gazde koje prvi put ljude vidimo i s tim što smo obe bile kod njih Srpkinje. Mi smo se jako lepo sporazumevali sa njima, mislim malo tako, ali na kraju smo se lepo ispričali i oni su zadovoljni, kaže baš su bili zadovoljni što smo nas dve bile, a gospođa kod koje smo bile, ona je profesor nemačkog jezika i ovako je rekla, tako sam želala da nekad čujem srpski, nekad da popričam tako nešto srpski. Pa kao mi se tako sporazumemo, preko slavenski narodi smo, imamo nešto tu zajedničko. Tokom uzvratne posete prijateljima u Miloslavovu, žene su i kroz pesme i recitacije ujedno prikazale deo kulture i istorije Stare Pazove, a same su imale priliku da od domaćina nauče nešto o prošlosti glavnog grada Slovačke.